je bilo? Gle, koliko ključeva. Brate, jel ti vidiš na šta li? Ja ne mogu. Ajde, brate, idemo odavde, molim te, molim te, samo da idemo, molim te. Šta je to? Šta je to? A? Kofer? Stigli smo do famozne četvrte epizode istraživanja napuštene bolnice i danas je na red došlo da istražimo gornji sprat, onaj gde se juče čulo da je neko otišao tamo. Iako sam rekla da neću ići. Teško ti bilo nagovoriti. Vrata su otvorena, ja ne mogu da vraćam video sad da vidim da li smo mi zatvorili ili ostali otvorena. Ali ja mislim da smo ostali otvorena, kako ovako stoje. Mislim, nadam se, moja lampa ne radi. Da, njena lampa je crkla, tako da ćemo biti bez jedne lampe. Moja radi, naravno, napunio sam je. Ovo može i da se baci, izvoli. Ti se brani tim, a meni daj, jel ti tu palicu? Mi imamo jednu samo palicu na naš četvoro. Tako da ako nas nešto napadne, jedan nas brani. Svi ostali beže. Ništa ljudi, na putu do ovde smo vidjeli 4 psa. Ja se nadam da od tih 4 nije onaj jedan koji nas je prvi put napao kad smo bili. I gde se vidio onaj lik što ovako radi rukom. Tako da, dobro, nisu otišli za nama, ostali su napolje. Ljudi, ne zaboravite da lajkujete. Da, lajkujte, subscribeujte se i ako želite još ovog serijala, pišite u komentarima. A mi sad idemo polako unutra i ko preživi pričat će. Ja mislim se kao sve isto od prethodnog puta. Znaš šta me jedino sad zanima? Zanima me da li ćemo i u onim prostorijama gore pronaći mrtve bubomare na sred prostorije. Ako i gore budu, na istim mestima u sredini, znači da je to neki znak 100%. Jel idemo, a? Plin si dalje osjeti, da. Hoćemo ovim stepenicama ili smo bili onim tamo? Mislim, tamo se čulo. Tamo se čulo, možda je bolje ovim. Hoćeš da idemo onda bolje ovim prvo? Bolje ovim, a? Idemo ja prvo, čoveče. Ne, idem ja s tobom, ajde. Dobit ćeš po glavi. Au, brate, mili. Jel se vidio odatle? Jedna stolica bukvalno stoji ispod prozora. Zamisli kad bi ona sad pala i ovaj crko. To mi deluje kao iz onih horror filmova kada stolica krene sam da pada onako samo od sebe. Sve ovo deluje bukvalno kao horror film. Ajmo dalje, ajmo u ovu storiju poslednju, idemo. Ovdje ima isto do milijardu. Sto mene stepenica je, odakle su došli oni? Može da se izađe ovim putem na terasu. Hajde vidimo još ovu sobu i onda idemo. I onda ćemo dalje da istražujemo. Meni je samo neshvatljivo zašto ovdje ima u svakoj prostoriji. Ja ću još jedno hiljadu puta. Soba broj 5. Ja ću ovdje milijon puta ponoviti u ovim videima. Neshvatljivo mi je zašto ima toliko mrtvih bomara ovdje. Samo u ovoj bolnici kao. Ovo je strašno. Šta je ovdje? Šta? Gledaj ovu nalepnicu. Ljudi, mi smo tačno ispred one lampe na polju, ali pogledaj ovu nalepnicu. Ova nalepnica je prejeziva. Kogod je ovdje zalepio, ko zna zašto je zalepio. Ili je bio neki ludak, brate, ili ko zna zašto. Ali ne deluju mi staro nalepnicu. Hajmo dalje. Šta se ovdje nalazi? Ovdje izlazna ono terasu, što smo vidjeli koji su prvodi. Gle, kolika terasa. Meni malo jezivo, iskren da vam budem. Koja je ova strana, bre, ove bolnice? Čuti. Gde je čas? Što se čuje tamo? Mislim da ćemo mi do kraja ovog serijala pronaći, Bog zna šta, koliko je još zgrada ovakvih. S obzirom da smo tek u drugoj od 3,
Znači, ljudi... Znači, mi smo prošli onuda i išli tamo, ali tako pravo? Ljudi, ali vidite ovdje, ovdje ima put. Znači, da postoji ulaz sa neke druge strane. Da, ali gdje vodi ovo? Da, ljudi, obavezno nam piši u komentarima, ali želite da odemo ovim putem pravo da pronađemo gdje vodi taj put. Ha? Šta je to? Šta je to? Šta je unutra? Da li smijete da odemo kasnije kad završimo s bombicom do kofera? Mene jako zanima šta ima unutra kofera. Sada kad eksplodira bomba, ono je s kofera. Zašto tu stoji kofer? Ovo postaje sve čudnije i čudnije, majhe mi. Ja se iskreno plašim šta ćemo mi do kraja serijala se ovdje pronađemo. Ovo je najčudnije. Znaš ti koliko ovdje 100% tijena ima? Koliko ovdje 100% ima nekih tajnih prolaza i nečega što mi nismo još vidjeli. S obzirom da ne znam kuda ovaj put sad vodi. A morat ćemo da odemo da vidimo šta je taj kofer i zašto tu kofer stoji. Čiji to kofer može bude tek tu. Tako. Šta je ovo? Ptica. Ptica. Fuj. Mislim da je to jako loš znak, iskreno. Evo ga ovdje drugo krilo. Fuj. Joj. Me zezaš? Nije mačka, mačka bi pojela, brate. Mačka bi pojela pticu 100%. Da smo bili ovdje u ovoj sobi? Gdje? Ovdje. U ovoj, mislim ne smo. A? Vidi, ima i ova neka koja je zatvorena. Da, na njoj piše ambulanta. A? Da, bre, u ambulanta gdje su primali pacijente, verovatno. Šta je bilo? Čuo sam korak tamo, majke. Majke mi, ne spadam se. Imao se, ne znam. Ovdje ima dosta neke stvari. Evo, lazi. Šta je ovo? Vidi, evo ga ovdje nečija pohća. Da. Ovdje nema ništa. Ima u stvari nešto. Ovo ne treba ni pipati baš sve ovdje. Ovo su neke čaše i kašičice i ko zna šta se. Šta su ovi papiri? Halo ljudi, što ne vidiš ovo? Pogledaj. Tragovi od cipela. To izgleda kao da je neko skoro bio tu. Pogledaj, pogledaj, tragovi idu. Ovaj je iz ovog smjera. Ovaj iz ovog. Vidi. Čekaj. Vidi, odavde kreću. Tako. Onda ovde. Malo je zbunjujuće, iskreno, vidi. Ovo. Sve isto cipela, vidiš po ovim linijama. Da, vidi ovo, ide vamo. Pa ide ova noga ista. Pa ovde, what the fuck. Kako ima jednu nogu. Pogledaj, molim te. Ja se više počinjem da verujem da ovdje nekog još ima. Pazi. Jao! Šta je bilo? Znao sam. Pogledaj. Još jedna ptica. Još jedna mrtva ptica je do cijela. Dijane, to bluruj kad budeš kačio. Brate, ovo nije dobar znak. Dvije mrtve ptice smo našli. Dvije mrtve ptice i brda mrtvih bulomari. A gledaj krov, čoveče. A? Gledaj krov. Krov se raspada. Pogledaj, rađenje od trske. Znači da je to baš davno upravljeno. Čim je krov od trske, ne znam se neko nas gleda od gore, kao kroz ove. Kroz ove, tamo. Ajmo odavde, ovo nije dobar znak, iskreno. Zašto su da mrtve ptice i mrtve bulomare? Misliš da su ovuda, kada smo čuli one korake, misliš da se neko tuda popeo? Nije, pa ja mislim da jeste. U pravu si. Možda su to... Šta? Padala juče kiša. Moguće ljudi, padala je kiša juče, moguće da su ti koraci unutra od onoga koje je pretrčalo. A? Brate. Da vidimo ovdje šta je. Ovdje imaju dve prostorije u jednoj. Ne boravak za pacijente. Neko je, brate, ovo dobro isprazni ove prostorije. Ovdje ima neka kesa. A?
neka kesa i bukvalno krevet. A? I jastuk, what the fuck? Nije to krevet. Pa, mislim, stari, kao da. Krevet. I jastuk. Mislim, jastuk, ono. Ovdje ni beskućnici ne bi boravili. Jesi realna? Da, ali bukvalno izgleda kao da je neko spavao tu. Bukvalno kao, ono, krevet i jastuk. Ovo je opet ona tegla u kojoj se vjerojatno držao pjesak ili tako nešto. Ajmo, ajmo tako, vidimo. Aha, ok, to je ključ. Sve prostorije su prazne. Ovo je, brate, ovo je toliko bila velika bolnica da je svaki pacijent vjerojatno imao sobu samo za sebe. Da. Jel vidiš? Ali moguće zato što je tuberkuloza, brate. Kom tam da je to... Nemoj još da li se zatvore vrata, čovječe. Da ne možemo da izađemo. Da, ovdje su 100% imali svako svoje sobe. Ono prostoriju malo. Broj 3. Da li ima nešto u njoj, što misliš? E, ovdje ima i sijalica čak, pogledaj. Ali je pregorela, onda ono verovatno. I onda je prozor otvoren. Šta? Pa luftira se, pogledaj. Ovdje luftira se. I ovdje ima još... Gledaj ovo. A? Kao da je neko uzeo od lampe. One na polju. Nije to od na polju, to ima i svuda. Unutra. Aha, to je tu stajalo. Okej. Okay. Ajde. Evo još u ovu prostoriju pa ćemo... Čekaj. A? Šta je? Brate, ovdje je kao... Šta je ovo? Šta? Piše da je to dnevni boravak za pacijenta. Znači, ovo je... Ovo je neka mrtva bubomara na ovim vratima. Nije, nije. Ovo je dnevni boravak. Ovdje je prazno, kao i svuda. Ima samo jedan ormarić. Vidiš, ima i neke dve slike. Slike? I muva na slici je. Alo? Šta? Pogledaj ovo. Šta je What to? What the Molim! Ja sam se naježio, Tijana. Prvo sam vidio u cipelu. Miloše! Zatim sam vidio ovo sve gore ovdje, Tijana. Izvini. Šta ti je? Brate, Miloše, to nije dobro. To nije dobro. Razbila si lampu. Znam da nije dobro, ne može biti dobro. Ovo je... Ovo je... Čekaj! Odakle? Ovo je nacrtan, ljudi, pentagram. Brate, i čuje se jak zvuk ovih muva. Buba, jel čuješ? Ko je ovo mogu da ostavi? Miloše, jel to kosa, brate? Ne, samo ne pipaj ništa, molim te. Ne pipaj ništa. Miloše, brate, jel ti vidiš našta li? Ja ne mogu. Ajde, brate, idemo odavde, molim te, molim te, samo da idemo, molim te. Ajde, brate, nema ti više s***e, molim te. Ovo dole lutka isto su oči od crno. Ovo ne može ni malo da bude dobro, ajde da idemo. Molim te, rekla sam ti da idemo, brate, molim samo da idemo odavde što pre. Ajde, brate. Nemoj da dramiš, slušaj, to i ako je neko ostavio, nije danas ostavio. To ko zna koliko to stoji, samo mi nismo išli nikada gore na sprat, pa nismo mogli da vidimo. Nemoj da dramiš, opusti se. Ali... Dobar znak nije... Ajde, kao, brate, i vas dvojica! Ni one mrtve ptice, ono nije dobar znak kao ni ovo, brate, ali moramo ostati... Moramo ostati do kraja. Ostavi je, baci je. Ali, ja ne znam kako mi ispala, bukvalno... Dobro je, dobro je, opusti se. Jo, ajde, ja... Ne znam ko je to ostavio, zašto je to tu ostavio. Idemo samo Sve, dalje. Sve, jako jezivo kao da neko dolazi konstantno ovdje. Nećemo još dugo ostati, vidi. I još, znači vidi, još ja kažem da neko boravi 100%, pa pogledaj, ima tamo krevet, brate. Dobro, nije to samo krevet, Jena. Ajde, samo se smiri, slušaj. No, možda, možda nas sad neko i čuje, možda nas sad neko i čuje. Ko da nas čuje, Jena, sami smo. Pa te, možda ima nekoga, ali pre neki dan smo čuli korake kad smo bili. Znači, ne može da bude... Dobro, i da je neko bio neki dan, ne znači da je danas tu, Tijana, danas nismo ništa čuli kad smo došli. Jesi čula nešto? Nisi čula. Opusti se, brat, idemo još samo koju sobu da pregledamo i bežimo kući. Može?
Ajde, idemo samo dalje da istražimo onaj drugi strah. Šta ako ovdje neko dolazi konstantno i ostavlja te stvari? Voda dolazi. Šta je bilo? Ništa. Učinilo bi se na prozoru da sam vidio nešto. Ajde samo da krenemo dalje. Ostavi to tu, znači ne pipaj. Jer ne valja to pipati. To što neko ostavio, ko zna zašto je tu ostavio. Oj. Samo ne treba pipati. Hoćemo udat dole ili šta? Mi sad istražili cijel gornji deo. Moramo da vidimo šta je u onom koferu. Bravo. Idemo još da vidimo šta je kofer i obećavam ti, to je to. Može? Ajde. U ovim stepenicama se sigurno neko on je sinoć popeo. Ono kad smo čuli korake. Misliš da je to? To? Šta? Jeste? Sigurno. Jeste, ja mislim da je ovo prostorija u kojoj smo mi juče bili. Ali da smo... Ili, je li ta bila? Jeste? Jeste. On se, kogod je to bio, se popeo ovim stepenicama i otišao gore. Što može da znači da su oni otisci stopala od te osobe. Znači da je neko sinoć. Jer je juče padala kiša, bilo je blato. Jel ovaj jastuk bio tu juče? Ne sjećam se. Ja se ne sjećam tog jastuka. Nije bio jastuk. Mi ovo juče nismo ni vidjeli, ova gornja polica je puna snijega. Milijardu ima knjiga. Ko zna kakve su to knjige, koliko okay. Dugo, molim. A ovdje? Ajmo, idemo dalje da istražimo. Ma idemo sad, ajde. Pogledaj ova vrata. Pazi. Ova prostorija je skoro zatvorena s ekserom. U ovoj prostoriji imaš i krevet. Molim. I idemo unutra. Može, rekla sam. Pazi, ovo je bila... Ovo je bila isto... Ovo je bila neka ordinacija isto. Rekla sam ti. Miloše, ovdje neko dolazi. Pogledaj ti koliko je ovo malo. Evo ti ga krevet, to je bio krevet vjerojatno za preglede. Miloše. Ovdje je vjerojatno bio 100 od doktora glavno. Ja mislim da neko dolazi ovdje konstantno. Tijana, dolazi 100%. Mislim, nemam šta da te lažem, brate, ovo je napušteno, naravno će dolaziti, ali se smiri. Paste prijači. Molim. Kak je paste? Prijači, zube. Mamo je tamo. Jedan bi dezodorant. Vidimo šta nema. Ovo je bila kancelarija od nekog doktora. Izgleda, ali izgleda sve novo, ko... Budemo... Šta je bilo? Gle, koliko ključeva! Garaža 2. Paviljon, plavi ulaz. Ljudi, ovdje možemo možda naći ulaz od neke prostorije u koju ne možemo da uđemo. Nafta. Šta nafta? Je li to možda ono dole što se osjeti? To je ono dole. WC. Šta je ovo? Katanac. Sad bar znamo gdje se nalaze ključevi od svih prostorija koje ne budemo mogli da otvorimo. Ovo je bila od nekog doktora kancelarija, 100%. Evo još jedan ključ. Bojler, podrum. Nešto najjače, ovo treba dobro istražiti jer ovdje može da se nađe svašta. Interfon za sve doktore. Okej, mi nemo što nećemo naći ovdje. Ste vi svjesni toga? Čekaj, ovdje može sve što stvarno se naći. Ja ne mogu da dišem. Ovo bi se dobro trebalo da se iščita, ali kao... Preskočit ćemo to sad. Ovo je definitivno bila nečija kancelarija od nekog doktora, to je ordinacija, ne kancelarija. Ali... Izlaz. Očigledno je... Te vodi ovaj razlogom izlaz. Bila zatvorena sa ekserom. Šta mislite, gdje vodi ovo? Mislim kao izlaz, ali koji izlaz? Izlaz napolje? E, izlaz kod kofera, taman! Ajmo! A ljudi... Znači to je izlaz od... Da, ali je zaključan. To je izlaz od napolje, ajde ovdje da vidimo. Ovdje kad bi nekako mogli da izlazimo... Nijemo ključeve bre, one što smo našli. Misliš da je neki od toga? Mislim, pa joj, probamo. A brate, ima milion ključeva, mi dok nađemo koji je pravi... Znači, ali na svakom ključu piše zašto je. A šta piše u garaža? Garaža. Šta je plavi ulaz? Drži to, može da bude, ali izlaz vam treba da piše. Neki izlaz treba da piše. Vidiš, to izlaz kao da je neko skoro zaletio. Svi ključevi. E, možda je ovaj ključ. Svi ključevi. Svi ključevi piše. Plavi. Ne. Četvrti ulaz i piše. Ne, verujem da je to to. Šta si uzao? Ne? Znači ima vidi. Sisaš. Ne, ušlo je, ali... Ajde, drži ovo.
Ne vjerujem, ovo je pokidano. Ušao je ključ lijepo skroz, ali ne mogu da otvorim. Ključ je skroz isti. Vidi, lagano. Neće se otvoriti. Možda je neko zablokirao sa druge strane. Ne vjerujem. Ajde vidimo da, jel imamo možda što... Oba. Što idemo oko? Da ste probali oba ključe? Da, neće. Ajde vratimo te ključe. Ostavi tu, ostavi. Kreni. Ma nisi sad vraćanje. Treba izaći odavde. Moramo opet da idemo kroz taj hodnik. Pa moramo, ne možeš drugačije nikako izaći odavde. Pate, ali ne znam kako, mora da postoji način da mogu i ona vrata da se otvore. Ne znam, Tijana, pogledaj ove bubomare. Svuda. Ne znam zašto. Ima kao samo jedan ulaz. Nije, jeste ovdje. Ovdje? Gdje ćeš? Ne, Tijana, ne. Malo. Ne, juhu, ne ostavljajte me. Ajde. Ajde sad polako, ugasi svjetlo sam dok ne izađem. Test za bilo koga ko dolazi ovdje. Okay. Nisam pravi dvuku toliko. Ja uvijek zesnu još. Kuda bi mi sad treba da idemo? No, ne znam, Tijana. Mislim, ja... E, ovdje idemo do ovog, jel? Ovo postaje sve jezivije i jezivije. Meni je ovo sve jako jezivo. Eno ga kofer. Je li se vidio odatle? Ha? Eno ga kofer. Samo da taj kofer nije neka zamka. Mi smo bili gore. American ACMI. Šta piše? Institut za onkologiju. Zašto je to neko tu ostavio? S ove strane se otvara. Moguće da je prazno. Deluje mi kao da je prazno. Ovdje se nešto druže vredno držalo. Čim je ovako upakovano? Nešto je za bolnicu bilo sigurno. Čim je ovako upakovano u ove stiropore, da se ne bi oštetilo tokom puta. Nema ništa, zašto nema ništa? Ovo kao da je neko skoro izgledao da smo. Nije, izgleda malo starije. Ali opet, znači se onda koliko tuko se tu nalazi. Znači... Ne, ovdje se nešto nosilo 100% vredno. Ovdje se 100% nešto vredno nosilo čim je ovakav kofer. Nisu ovakvi koferi, brate, za bilo šta. Paukčina kakva je? Mrtav je. Ko zna šta se tu držalje, vidimo one tamo. Vidi, tamo ima još jedno svetlo. Druže, znaš ti šta je ovo? Ovo je jedan ogromni kompleks. Ja ti kažem do kraja serijala, ko zna šta ćemo mi naći još. Lavirint. Ajde da vidimo još. Ajde vidimo. Da li prvo oči? Što mislite, ali radi ovo? Stani, ovo su na... Šta je ovo? Ovo nisu grafiti, ovo su... Krpe neke, brate. Ma to je tako izgledno. Me zezaš. Ljudi moji. Joj, sad sve kao napušteno, jel? A? Pogledaj, imalo je i za helikopter ovu kao pistu. Gdje se helikopter spušta? A? Jeste, to je to. Možda je ovo samo maketa kako bi trebalo izgledati, ali nikad nije doživljeno. Piše bolnički kompleks. A? Šta? To je i hotel. To je hotel. Ljudi! Šta je? E! Pa mogli smo znači i ovuda doći. A, ovdje kao da se čuje kanalizacija. Odakle se čuje ova voda?
Jeste. Kanalizacija jeste. Jeste. Ali od nekud se voda sliva. To su vjerojatno podzemne vode. Evo Miloše, vidi ono kućicu. Ali tamo izgleda ne može da se ići. Šta je to? To je za struju, ono kako zove. Da. Trafostanica. Ja sam mislio sve vrijeme da se... Ja sam mislio sve vrijeme da se neko tušira, ono, brate. Kanalizacija. Ajde da vidimo kud... Gdje smo mi sve ovdje zapravo bili. Pa vidi Miloše, evo. Šta je to? Ja mislim da je to maketa samo kako je to trebalo da izgleda, ali nikad nije zaživjelo. Da su završili. Da. Da, mislim da ovo nikad nije zaživjelo. Da se napustilo pre vremena. A zašto? Ja mislim da niko ne upravo zašto. Ljudi, ko zna šta ćemo mi da otkrijemo do kraja serijala još, jer vidiš da u svakom videu nađemo nešto novo, neku novu zgradu. I neke nove stvari koje neke su jako čudne. Neke nove puteve stvari, znači ono nije normalno gore što smo vidjeli, one kao lutke i to. To ne može biti normalno, znači ne, osoba, obična osoba, to ne može biti normalno, brate. Znači ne može biti mislim normalno. Mislim da neko dolazi ovdje. Pa dolazi 100%, pa napušteno je. Uglavnom ljudi, ja se nadam da se vama ovaj serijal sviđa. Ako vam se sviđa, obavezno lajkujte ovaj video. Idemo da vidimo da li možemo da stignemo do 20.000 lajkova. Obavezno se subscribeujte na kanal ako želite da istražimo ceo ovaj bolnički kompleks i obavezno sve to pišite u komentarima, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Sad samo prate sprint da pobegnemo što pred auta i da idemo kući. Vidimo se. Jeste čuli?